Gde je muzika? Pa nego više, ne, klavir, klavirista, to je muzika. Kangi trubači. Pa nema trubači, dedo. Pa kakva mi je to muzika? Pa to je, dedo, urbanistička muzika. Ti dosta živiš u urbanu sredinu i mora se navikavaš na klaviri, bre. Gospodine Stojkoviću, gospodin Kovačević nije muzikant, već bivši član filharmonije. Sad ću ga tepati. Ne, bre, dedo, bre. Ja ću ga tepati. Čekajte polako, ljudi, bre.